vode muzike i šta je to što ga inspiriše da počne da svira, da uči, da razmišlja o muzici? Pa u mom slučaju je to bilo ovako. U kući se slušala narodna muzika i to me onako nešto naročito nije privlačilo, ali jednog momenta kada sam čuo od U grupe Kosovske Božure, znači jednostavno sam se zaljubio, ne znam kakva je to hemija, ali rekao sam sebi ja moram svirati gitaru i svirati tu pesmu. I onda se to nastavilo kako sam slušao druge bendove, Lepi sol, Bijelo dugme, tako je ljubav prema muzici rasla, a prema gitari da ne pričam. Kako čovjek odabere instrument i kako je učiti, recimo, sirigu svirati gitaru? Pa, to je teško pitanje. Verovatno zavisi od svakog ponaosob. Ja lično sam se upravo zaljubio u gitaru, znači da mi se ta pesma posebno dopala i to je bilo to. E sad neko više voli zvuk harmoniku. Ja sam, recimo, svirao harmoniku prvo, ali sam to više svirao, eto, da što su roditelji htjeli. I kad se desio taj trenutak da sam se zaljubio gitaru, onda sam postavio harmoniku za savremena i... A ko te je naučio prvim akordima i notama na gitari? Pa, prvim akordima i notama me naučio moj školski drug Bobić Jovan. On je tad imao već grupu, ja sam njih slušao. I sećam se kao danas, kad sam mu rekao da hoću da sviram, on se oduševio i došao do mene i baš tada smo naučili te Kosovske Božure kao prvu pesmu. To je neka tvoja prva gitara koju si imao? Prva gitara je bila za današnje uslove katastrofa, znači žice ovoliko podignute od vrata, lošeg izgleda, nije štimala, ali bez obzira na to, bio sam se zaljubio skroz u nju. Mislim da sam čak i prvo večer sa njom spavao. U Sirigu je bilo dosta bendova koji su svirali, neki su još uvek aktivni, ti si jedan od njih koji je svirao, još uvek si aktivno sviraš, čak si neke bendove napravio. Možeš nešto malo reći uopšte o početcima tog sviranja u Sirigu, muzičkih grupa, kako je to bilo i kako? Prvi bend koji je počeo sa svirkom je bio Mustangs i tu su svirala dvojica Sirižana na samom početku, Franjić na bubnjevima, Babić Dragan na bas gitari i dvojica momaka iz Novog Sada. Posle se članovi menjali, bilo je baš dosta Sirižana, Grgić Mirko, Latinović Tomo, jedan od ključnih članova, Krivokuća Branko je bio vokal. Mislim da su to oni koji su bili ključni za taj bend. Oni su svirali u periodu od 68. do negde 75. A početkom 70. se pojavila i grupa PAF, gde su svirali braća Bobić, Dušan i Jovan, Stević i Gligorić Dragan. Znači, Stević je bio bubnjar, Gligorić je bio vokal i Oca je bio na solo gitari i Dušan na basu. I oni su isto tako svirali 4-5 godina do pred kraja 80-ih. I posle toga smo se pojavili mi, to je Bledoliki. Mi smo krenuli negde 82. i 3. godine i trajali jedno 3 godine. I onda jedan dug period bio bez nekog, da kažem, ozbiljnijeg benda. Bilo je neki pokušaj, u stvari jako puno pokušaja je bilo od momaka koji su tako naučili ponešto, ali nisu imali dovoljno volje da istraju. Da bi se pojavili Čupavci, koji su inače moji učenici, svi, i oni su stvarno napravili nešto, s obzirom da su autori svoje muzike, što je ono, prvi slučaj u Sirigu da je neko pravio autorsku muziku i to čini mi se da jako dobro rade. Čak su pobedili sad na Kisačkoj gitarijadi, što je baš onako dobar uspeh. I posle njih je
od bendova, znači koji su ozbiljno radili i svirali, nastao 5 plus, koji dan danas isto rade. To je od ozbiljnijih bendova. Kažem, bilo je još jako puno onih koji su svirali, ali nisu ništa radili konkretno. Malo pre si mi nabrojao nekoliko bendova, a od toga jedan je u kome si ti svirao, koji si napravio u svojoj mladosti i dva koja si ti faktički formirao, Čupavce i P-Plus. I šta ti je draže, kad si napravio svoj ili kad su napravio ove nove momke generacije koje su nasledile muzičare? Pa, teško je odlučiti. I jedno i drugo mi je stvarno drago. Jako je zanimljivo gledati klince koji tek počinju, ono, ne znaju bukvalno ništa i onda se pretvore u muzičare koji stvarno dobro sviraju, mislim. Ja sam ponosan kad odem na koncert, retko odem zato što nam se poklapaju termini sa svirkama, ali kad odem zaista uživam i sretan sam što ih vidim na bini. Jesi sećaš svog prvog izlaska pred publiku? A prvog baš ne, ali među prvima se sećam, znači mislim da je prvi bio u podrumu se održavale svirke i onda smo kao predgrupa nastupili ispred benda Slučaj za sebe. I to je stvarno bio doživljiv. Podrum je bio puna atmosfera, fantastična. I, eto, od takvih momenta još više se radlja ljubav prema muzici. Trema, da li postoji trema kad se izlazi, kad se svira? Pa trema postoji kad nisi siguran. Ako ne samo ti, nego ako neko iz benda nije navežban, nije siguran u sebe, onda moraš da brineš i za njega da li će onda odsvira ono što treba, a ja sam lično nemam tremu, zato što uvek sam spreman za nastupe, tako da mislim da je to svuda, ako znaš nešto, nećeš imati tremu, ako ne znaš, onda verovatno hoćeš. Kaži mi, postoji li razlika u sviranju s početka bavljenja muzikom i danas, da li su se vremena promenila, da se način sviranja promenio, da li publika drugačija? To, način sviranja se drastično promenio sa jedne strane. Ako recimo gledamo tehnički kako se svira instrument, razlika je ogromna, znači danas ljudi su usavršavali sviranje, danas na internetu možeš da naučiš jako puno toga za razliku od onog vremena kad bukvalno nismo imali od koga naučiti, nego eto, od nekog prijatelja. I kad uporedim sad ovu decu koju ja obučavam i kad sam ja počinjao, razlika je znači ogromna. Sećam se, mi smo, da bismo čuli neku brzu deonicu i skinuli je da je odsviramo, morali da sa kasetofona skidamo poklopac i tamo odvrćemo neki šav da bi kasetofon počeo sporije da mota i da čujemo šta se tu u stvari svira. Danas bukvalno sve naučiš za 5 minuta. Ali što se tiče recimo ljubavi prema muzici, to mi je potpuno isto kao što je nekada bilo. Znači dan danas obožavam svirati isto kao i onda. A publika kakva je bila nekad, kakva je sada? Publika je, čini mi se, pre bila podeljenija po pitanju vrste muzike. Neki su volili isključivo rock i samo rock, neki narodno, neki disco. A sad, na primjer, kad nastupamo u nekom kafiću, bukvalno možeš sve da sviraš od Makedonije, Dade Topića do Tozovca, sve prihvataju. Tako da, u tom smislu se promenila publika. Iz ovog mog ugla, koji ja mogu kaže mi, pošto sam na tim nastupima tako hoće i da... Da li si ikad pokušao da napiš neke autorske pesme, da pišeš stihove, komponuješ muziku, ili si to radio za nekoga? Pisao sam sa kolegom, znači pravili smo instrumentalnu muziku, međutim, prvo instrumentalnu muziku sluša jako uzak krug ljudi i teško je probiti se po tom pitanju i naći izdavačku kuću. I, mislim, jako mi je žao zato što imamo baš jedan album
jako, jako dobar. Neka kombinacija akustičnih instrumenta i ženskih vokala. Pravili smo i za druge, ali sticajem okolnosti i tu se teško uvući u neki krug. Znači, možeš biti bukvalno u tom krugu koji dominiraju našom scenom da bi nekom prodao nešto. Retko ko hoće da čuje od nekog ko je anoniman da uzme pesmu i da uopšte posluša, a tek da kupi, to je problem. Bez obzira na kvalitet, pa. Da. Svako ima neku svoju omiljenu pesmu. Ja pretpostavljam da imaš i ti neku od omiljenih pesmi, neku od omiljenih bendova. Da. Pa, najomiljeniji bend mi je Lebi Sol, to baš isključivo stoji na vrhu, onda ovi ostali su dole. Mada ja u stvari ne delim muziku na rock, pop ili ne znam koju već, nego na dobru i lošu, tako da mogu da slušam sve. A što se tiče pesme, moja najomiljenija pesma je Si zaljub jednom ome. Isto obrada od Lebi Sola, a inače volim da čujem i originalnu verziju. Kumova slama, kao što sam rekao, prva ljubav kosovski Božur i to i dan danas volim. I tako. Da bi ti neko postavio pitanje, jednu pesmu da osviraš, koja bi to bila? Pa, Si zaljub jednom ome. A možemo da čujemo? Najčešće je to na gitari. Kakvi su oni? Jesu malo nestrpljivi ili su isti kao i oni nekada pre 20 godina, početnici? Imaju i tu neke razlike? Razlike neke nema. Nestrpljivi su, a naročito ovi mlađi koji počinju, ne znam, od drugog, trećeg razreda. Neki su došli zato što su roditelji želeli, drugi dođu zato što isto tako vide negde na nekom snimku gitaristu pa im se to dopadne. Odmah na početku se vidi da li je neko talentovan ili nije. Mada i ako je dete manje talentovano, može radom da postigne nešto. Ali, obično, ako krenu tako mlađi, onda se negde to iskristališe posle jednog dve, tri godine, neki odustanu, pa se posle opet vrate. Jer, kad su jako mali, naravno, važnije mi da se igraju, nego da budu obavezni da idu na neke časove. Ali, u principu, nije ih puno odustajalo, znači, ipak se na neki način zaljube u gitaru, pa sviraju za sebe, ne moraju napraviti neki bend. Evo, sad trenutno imam neku decu koji su u trećem razredu, znači dvojica su u trećem, jedan je u petom. I već su zagrejani za bend, znači smislili su ime, odlučili otprilike kakav bi repertoar bio, znači isključivo rock. Tako da je to baš zanimljivo gledati. A ja gledam kad dajem časove da im to bude zanimljivo, da im ne dajem neke dosadne vežbe, jer ja sećam kad sam učio harmoniku,
te vežbe, znači, ubijaju pojam i udaljuju te stvari od muzike i instrumenta, samo neki jako uporni opsed. Ja više radim to lagano i pravimo pauze, šalimo se, on puštam im neke spotove, neke gitariste, onda dajem im da sviraju na procesoru i električne gitare, pa onda čuju te zvukove, onda ih to jako zainteresuje, pa budu zadovoljni na kraju i roditelji i oni. Upravo sam to htio da te pitam, da li to da li ćeš ostati u muzici i zavoliti neki instrument, zavisi od toga ko te uči i kakav je on, i kako se on odnosi prema tom instrumentu i uopšte, ili to prosto nema veze, koje je tvoje onako mišljenje? Ma ne, siguran sam, znači da zavisi od toga ko te uči. Da ti, naročito za taj mlađi uzrast, da mora na času da ti bude zanimljivo, da ti održava pažnju taj koji te uči, da imaš volju da dođeš sledeći put, jer znam, mnogo dece je došlo iz tih škola gde se uči klasična muzika kod mene i ono, kad ih pitam, oni kažu sa zadovoljstvom da im je ovde mnogo, mnogo lepše da uče, tako da sigurno ima uticaja ko te uči i na koji način, naravno. Koje su te godine kad bi trebalo početi svirati neki instrument, eto, naročito gitaru? Pa po meni, verujem da je najbolje negde, recimo, od 8. 9. godine probati, naravno. Pa ako se vidi da dete ima talenat, da ima ritam, smisao za melodiju, onda probati, znači, pa ako ga to zainteresuje, nastaviti sa njim, ako ne, kažem, posle nekog perioda kada ga prođe to, probati ponovo, jer kažem, bilo je baš puno slučajeva da se vraćali ponovo. Dok su bili mali, ono, nije ih to moglo toliko držati, ali posle su se vratili i baš sad sviraju. To sviraju dobro. I jako puno talenta je ovde bilo, stvarno jako puno. Kad smo već kod dece koja se učila oko tebe da sviraju, jel možda znaš okvirno koji je broj dece u pitanju? I još jedno pitanje, da li još ima devojčice ili dečaka? Da. Pa ne znam, baš okvirno u stvari je bilo oko 50 dece. Devojčica, od toga jedno desetak. Od tih desetak, znači, dve devojčice se sad bave muzikom, Katarina Kovačić i Vanja Žiga. E sad, za ove ostale devojčice, ne znam koliko sviraju kući, da li su uopšte ostali u kontaktu sa instrumentama, ali ima, znači, i devojčica koje... A inače, i u svetu, trenutno, jako, jako puno devojaka ima koje sviraju i to fantastično ide. Jel bih voleo da napraviš još neki bend od ovih tvojih učenika? Naravno. Evo, za ovaj bend, to jest nije još bend, ali ove najmlađe koji su trenutno pod mene, ono, baš jedva čekam da vidim da li će to da opstane i da i od njih bude jednog dana bend. Čini mi se da hoće. Baš su talentovani sva trojica, tako da nadam se da će biti nešto od toga. Mislim, stvarno bi bilo zadovoljstvo. I kad čovjek napravi bend, kad se uhoda i kad to polako krene, je li teško se čuvati ljude na okupu? Kako tu stvari stoje, kakva su tvoja iskustva? Pa moja, a kako čujem i od drugih muzičara, iskustva su da je jako teško održati bend. Naročito ovi veliki bendovi da ima 5-6 članova, ako ljudi nisu prizemni, da nisu alkoholičari, da se možda ne drogiraju ili tako nešto. U tom slučaju, ako nisu to što kažem, onda je lako održati bend. Onda se ljudi isprijatelje i zadovoljstvo im je da se nađu i privatno. Ja lično sam uvek birao ljude s kojima ću raditi, tako da nikad nisam imao problema i uvek sam bio u
bendovima u kojima su stvarno dobri ljudi, da su neki ljudski odnosi stvarno dobri. Tako da, ali znam i druge slučaje. Takvi bendovi se uglavnom brzo raspadnu. Jedino može da ih povezuje dobra zarada, onda nekad i opstanu čak i ako trpe nešto što ne bi hteli da trpe inače. A možda je interesantno, što se tiče zarade, kao neko pitanje, verovatno dosta ljudi razmišlja da li se može živjeti od muzike. Pa u principu se može živjeti, sve zavisi koliko ti to hoćeš. Ako hoćeš da budeš profesionalac, uvek se može naći gde da se svira. Znači, neki moji prijatelji sviraju, na primjer, svaki dan. Profesionalci moraju da nađu posao i onda grizu da nađu i žive od toga. A i ovi bendovi veliki, oni isto mogu da žive. Najčešće od motoskupova u današnje vreme i ponekad od koncerata. E sad, pošto se ja bavim svačim, ne mogu da živim samo od toga, ali najbitnija mi je ljubav. Ovaj bend sa kojim radim, Acoustic Machine, je baš onako pravi, svi smo dobri prijatelji, sa uživanjem idemo sviramo. Da nas neko pozove, došli bi besplatno. Bakšiši su izdašni današnji slušalci. Recimo, u našem slučaju, kad se svira akustična muzika, mi smo prosto zapanjeni koliko ima to bakšiša, nismo to nikad očekivali. A kad se svira rock'n'roll onako kao bend, tu naravno nema nikakvog bakšiša. Valjda smo ovde u nekoj prisnijoj komunikaciji s publikom, bliže su nam priđu, pitaju da može ova pesma, ne može, onda i sami ostave. Nije to tip bakšiša da dođe gost i kaže koliko košta ova pesma, nego jednostavno ljudi dođu, pitaju da nam možeš svirati, ostave novac, tako da. To je i najlepše. Nema nekih neprijatnih trenutaka, baš sve onako spontano i lepo. Svirao svadbe? Svadbe se svirao, ono, da kažem, na početku karijere. Tu je pravi novac, ali to stvarno treba izdržati. Baš skoro sam pričao s kolegom koji sad trenutno svira svadbe. Eto, možda je zanimljivo čuti. On je, na primjer, zaradio 290.000 jednog meseca. Ali, on kaže da je to onako jako, jako teška zarada. Jednog momenta ideš u Sloveniju, u Ljubljanu da sviraš recimo petak, onda ideš u subotu u Valjevo, u nedelju si, ne znam, u Rumi, non stop si na putu, nosiš one teške instrumente, danas situacija zahteva da imaš baš dobru opremu, veliko ozvučenje, rasvetu, to sve treba nositi po ovoj vrućini. Tako da, zarada jeste velika, ali i napor je zaista velik. A ja imam i bend koji će da svira svadbe. Sad smo u fazi uvežbavanja, ali ne planiramo da se toliko mučimo, nego da sviramo jednom nedeljom. To je više bend za zaradu, a ovaj akustični za uživanje. Pa koliko bude. Kaži mi, tvoj instrument, tvoj instrument osnovni na kome sviraš je gitara. Postoje li tu neke gitare koje bi želeo da imaš, a nisu ti dostižne? Da li si često menjaš gitare? Kako da bereš gitaru? Pa svaki muzičar, što je gitarista, bi volio da ima bar jedno 20 gitara. Teško se odlučiti za jednu, ali pošto one koštaju jako puno, ja sam to radio na ovaj način, znači uzmem jednu dobru gitaru ili dve i onda sviram na njoj 3-4 meseca, onda kupim drugu i tako da sam imao u životu sve moguće dobre gitare. Nažalost, ne mogu ih imati u kući sve, ali sam ih promenio i svirao na njima, tako da sa te strane gledano, drago mi je da sam uspeo i tako, a inače od mojih omiljenih gitara Ibanez je ovako najomiljenija, naravno Fender i Gibson, ali Ibanez ipak prvo što ima
možeš da namestiš zvuk kao na Fenderu, a vrat je jako tanak i laka je za sviranje. Plus izgled je isto nešto na što svi obraćamo pažnju i Valens mi je nekako najljepši. I naravno akustične gitare. Ja imam Takamine koje mi trenutno nije tu, a uskoro ću i nju prodati pa ću da kupim opet neku dobru drugu gitaru koju nisam imao. A to su, na primjer, najpopularnije Taylor i Martin. Tako da jedna od tih gitara će biti uskoro moja. Gde se lepše osjećaš kad sviraš, električne gitare ili akustične? Pa, mislim da više uživam u akustici. Nekako mi je to onako prirodnije. Ali pod uslovom naravno da i ostali muzičari sviraju akustične instrumente. Ovde u ovom bendu drugi gitarista takođe svira akustičnu Fender gitaru i imamo jednog člana koji povremeno dođe kada se stvori prilika, zato on svira perkusije. To je naš drug Moša i to je stvarno uživanje. On ima bukvalno sve od perkusije, kada ih stavi iza nas i kad sve trojica zasviramo, to je zaista nešto posebno. Onda o parama se ni ne razmišlja, to je baš uživanje. Znači, ipak akustika, mada obožavam i elektriku, ali kad bi morao da biram akustika. Pre nekoliko godina organizovao si jednu večer gde su se okupili svi iz Sirižani koji su nekada se bavili muzikom. To je bila neka kao retrospektiva bendova siriških. Postoji li nešto slično da se planira ili bi voleo da neko od ovih mlađih možda pokuša nešto tako da organizuje? Pa to se u stvari organizuje zadnjih 10 godina. Jednom prilikom smo se sastali pre 15 godina, tako pričali i onda mi je došla na pamet ideja da bi mogao da okupim sve one koji su svirali. Znači, nebitno da li su bili u bendu, mogu da se priključi na bini, da sviraju bukvalno svi koji su svirali. I posle je to nekako krenulo uz pomoć opštine, sam dobijao sredstva i organizovao, tako da tu ima neki krug ljudi koji to voli i otprilike je stvarno isti broj posetilaca. Ove godine nadam se da će biti, još nismo pričali o tome, sve zavisi od toga kako će se vratiti iz inostranstva, ali ako stigne na vreme, sigurno će biti, to bi onda bilo negde krajem avgusta. I srećom, mislim da će učestvati svi bendovi, čak i Mustanci. Baš sam danas pričao sa Tomom Latinovićem i on me sa zadovoljstvom pita da li će biti nešto i doće danas da pričamo, da vidimo koju pesmu svirali, pošto ću im ja malo pomoći. Njihov sastav nije više kompletan kao pre. Uglavnom, nadam se da će biti. I mnogo me ljudi pita, baš oni koji vole, jedva čekaju i kad će da se dogodi taj koncert. A ovi mlađi, naravno, voleo bih, u stvari pričat ću ove godine sa njima, da vidim ko bi se prihvatio posle da tako nešto radi. Jer mi pozivamo i neke bendove sa strane da budu gosti, ono, čisto da bi program bio raznovrsniji, da ne bude svake godine isto. Voleo bih da dovedem i neki bend koji je malo veći, znači poznatiji, tipa Van Gogh i grupa ili tako nešto, ali jednostavno nisam mogao prikupiti sredstva da je platim, ali nadam se da će neko iz opštine imati razumevanja za to, pa ću pokušati to da uradim, što bi bilo onako baš dobro. Vole si Sirižani rock? Pa, kao i svakde, jedan deo ljudi voli. Mada u stvari, baš sam tako posmatrao za vreme koncerta, dolaze tu ljudi koji vole i narodnu muziku i svašta pop rock, znači ne dele se, ali ima i koji dosta vole rock.
ovdje kad sviramo u Siriji, na primjer, bude posjećena i baš bude dobra atmosfera.